pravoslovni vernici, i to izvan pravoslovnog konteksta i filozofije, u tom smislu nema nikakav značaj. Ono što je zanimljivo sa izrazom eskatološkog optimizma je što su njime počeli da se bave otpadnici od hrišćanstva, a to su katolici i protestanti i drugi sekte. Oni su time počeli da se bave upravo nakon Darijinog ubistva i nakon njene smrti. Zašto je to tako? To možemo samo da pretpostavljamo, da li je to strah od smrti ili strah od Boga, ali oba ta njihova straha potiču od bezverja. Izraz eskatološki optimizam Darija je počela da koristi nakon početka specijalne vojne operacije, kada su je mnogi ljudi iz raznih delova sveta zvali i pitali je šta će se desiti. Ona je bukvalno izgovorila: oni mogu sve da nas pobiju i ovde u Moskvi, ali sada je počela prava borba. Bez obzira na broj njenih godina, danas bi imala 30, taj izraz eskatološkog optimizma upravo ukazuje na jednu duboku veru, to jest Božje prisustvo i Božju promisao u svemu onome što je ona govorila i radila. I te njene reči, taj na izgled kontradiktoran spoj koji govori o eskatologiji i optimizmu, može da se razume ako je čovjek pravoslavne vere. Ako nije, onda mu to može zvučati ničejanski, može da zvuči destruktivno, autodestruktivno. Taj izraz eskatološkog optimizma može da nas vrati bukvalno na početak hrišćanstva, a može da nas vrati i u starogrčku filozofiju, gde je izraz eskatologije bio posebno važan i kod Platona i kod Aristotela, i oni time nisu hteli da govore o tome da postoji neki kraj, nego upravo da ne postoji nikakav kraj i da je duhovni život nešto što prevazilazi bilo kakav kraj u bilo kakvom svakodnevnom svetu i materijalnom svetu i životu. Darin izraz katoličkog optimizma se provlačio kroz njene radove u poslednje vreme vrlo intenzivno, bilo da je bio imenovan kao ta sintagma katolički optimizam ili nekako drugačije. U podtekstu njenih radova, posebno koji se bave recimo temom novoplatonizma i prisustva političke filozofije u novoplatonizmu, ili terminom granice. Mi to u srpskom nemamo, u francuskom postoji i granica i granični pojas. Mi smo to u srpskom možda nazvali granični pojas. Granični pojas za nas može da bude jako značajna stvar, s obzirom da srpski narod živi u mnogim graničnim pojasevima, i tu nije moguće odrediti jednu jasnu liniju gde se završava jedna kultura i jedan narod da počinje drugi. Možemo čak da kažemo, bez ikakve pretenzije da izigravamo neke hegemone na Balkanu, da kažemo da je srpski narod u stvari granični pojas širom Balkana, i da bez obzira na unutrašnjost i na smeštenost nekih naroda unutar nekih država koje se samo tako birokratski zovu, da su granični pojasevi tih svih država u stvari pojasevi kulture srpske na ovaj ili na onaj način. Taj pojam eskatološkog optimizma je vrlo značajan za čitav pravoslavni svet, zato što smo svedoci jedne vrlo agresivne politike, nije bitno da li dolazi od Vatikana kao najvećeg eksponenta zla, ili dolazi od nekih sekti, ili dolazi od nekih političkih struktura iz sveta kolektivnog zapada. Oni uvek nađu neki način da svoju borbu protiv pravoslavlja predstave na neki drugi
način, to jest da je predstave kao nešto što nije to, nego je nešto drugo. Međutim, mi isto tako znamo da postoje NATO generali, jedan se preziva Ben Hodges, drugi se preziva Scaparotti. Obojica su kao zvaničnici NATO komande za Evropu u proteklih nekoliko godina vrlo jasno iskazali stavove NATO pakta da je njihov najveći neprijatelj, što je jako glupo i besmisleno za jednu vojnu alijansu, da je njihov najveći neprijatelj na Balkanu Srpska pravoslavna crkva. Ako jedna vojna alijansa može sebi da dozvoli da je jedna duhovna organizacija, nenasilna, koja nema ni naoružane formacije, za razliku od vojne alijanse koje ih ima, koja se duhovnim životom i verom u Boga suprotstavlja zlu, ako to može da bude najveći neprijatelj vojnoj alijansi, onda nema nikakve sumnje šta i kakve stavove ta vojna alijansa zastupa. I upravo zbog toga na koji način mi kao ljudi treba toj istoj alijansi da se suprotstavimo. Ja sam zahvalna Dari za izraz eskatološki optimizam. Ona je to skovala u kontekstu ruske situacije i ruske kulture i ruskog sticaja okolnosti, ali možda i nesvesna toga koliko to može i u Srbiji da se primeni i koliko to ovde kod nas može da bude tačno. Izraz eskatološki optimizam sa jedne strane može da bude obeshrabrujući za ljudsko biće, ali ako se radi o ljudskom biću koje je vernik Srpske pravoslavne crkve, uopšte ne bih sad da to, kako bih rekla, nekako drugačije, nego precizno izrazim. Znači, ako se radi o vernicima Srpske pravoslavne crkve, oni će jako dobro i jako lako razumeti izraz eskatološkog optimizma, što s jedne strane može da znači posvećenost ovozemaljskom životu u skladu sa pravilima naše crkve, a sa druge strane posvećenost jednom večnom životu u skladu sa idealima sa kojima jedan čovjek, vernik Srpske pravoslavne crkve, živi i ponaša se i kako ih zastupa. Pravi mudrac uopšte ne mora da bude filozofski obrazovan čovjek, niti mora da potiče iz neke takve strukture. To može da bude čovjek koji je gorštak, koji je živio čitavog života na planini. Ja sam recimo sigurna da sam više mudraca upoznala među ljudima koji su gorštaci nego na filozofskom fakultetu. Sintezu delovanja i mišljenja mogu da predstave samo prirodno mudri ljudi. Ta mudrost ne dolazi od knjiga, ta mudrost dolazi od Boga. I u tom smislu Darija je jako dobar spoj nekoga koji je jako dobro razumeo da mudrost dolazi od Boga i da mudrost dolazi od svakodnevnog iskušavanja čoveka i njegove mogućnosti da se sa tim iskušenjima suoči i kako ih rešava. A sa druge strane, kada čovjek ima tu količinu samosvesti, onda može da ide u bilo koju školu i nijedna škola ne može da mu naudi, nego samo može da mu pomogne. U tom smislu je Dari obrazovanje kroz filozofiju, bez obzira što je odrasla u takvim uslovima gde su i otac i majka se bavili filozofijom, njoj moglo samo da doprinese na dobar način i da iz nje izrodi nešto što, bez obzira koliko je ona mlada bila i koliko možda čak i nije imala dovoljno vremena da ostvari sve svoje filozofske ideje, njene teorijske postavke, kako u smislu tog izraza eskatološkog optimizma, koji može da bude jako inspirativan za sve pravoslavne mislioce, tako i u smislu geostrateškog izučavanja kulture, gde je taj pojam graničnog pojasa, gde se kultura ne završava sa linijom gde stoje graničari, može da bude jako poučna i jako inspirativna za mlađe ljude, recimo u Srbiji, koji bi se bavili time šta je srpski duh, šta je srpska kultura, gde počinje, gde se završava i na koji način
to može da se obuhvati preko vere, preko obrazovanja, Svetog Save, Ćirilice i preko svih onih izraza koji mogu da okupe ljude, a ne da ih dele. U tom smislu je taj izraz eskatološkog optimizma čak dolazi u, možda čak, može da mi možda nemamo toliko izražen, osim preko monaštva, taj izraz pravoslavnog misticizma, ali izraz eskatološki optimizam se meni potpuno uklapa u pravoslavni misticizam, o kome može jako mnogo da se kaže i koji bi na mnogo načina mogao da se teorijski još razmatra i na koji način bi to moglo ljudima da se objasni, zato što ako bi neko pogledao te dve reči zajedno, one bi mogle da izgledaju kao dve kao neki oksimoron koji ne može zajedno. A u stvari je Darija jako dobro razumela na koji način se slažu vera i teorein, grčki izraz posmatranja, to jest teoretisanja, ali ne teoretisanja pukog i besmislenog, nego teoretisanja, to jest mi imamo u našem jeziku suzercanije, koji bi u stvari bio dobar prevod za ne teorija, nego teorein sa starog grčkog u suzercanije, koji bi bio precizan izraz za našu pravoslavnu veru. O ovom izrazu i o izrazu graničnog pojasa bi mnogo možda moglo da se kaže. Mi ćemo nastaviti o tome da govorimo i da pišemo na našem sajtu geopolitika.ru i na našoj geopolitičkoj školi. Naša geopolitička škola, Balkanska škola geopolitike, je počela 2018. Program su napravili profesor Aleksandar Dugin, Leonid Savin, Valerij Karovin, Aleksandar Buldunov i ja. Nastavit ćemo sa tim. U skladu sa novim promenama koje su se desile na globalnom planu, sa školom smo stali zahvaljujući cirkusu i biološkom ratu zvanom korona. Nadamo se da ćemo nastaviti posle nove godine kada bude počeo novi semestar i nadamo se da će u buduće naša škola se zvati Balkanska škola geopolitike Darija Dugin. Toliko možemo i to je najmanje što možemo da uradimo njoj u čast. Bavit ćemo se pojmovima graničnog pojasa, eskatološkog optimizma i bavit ćemo se svim onim što je ona, da, naravno, jedan od glavnih pojmova je tu novoplatoničarsko tumačenje politike, jer do sada zaista nije bilo teoretičara, filozofa, politikologa koji su se bavili novoplatonizmom na taj način. Darija je time počela da se bavi, u stvari ona je došla do jednog utemeljenog zaključka da u novoplatoničarskoj školi ima političke filozofije i da nije slučajno da je Plotin i njegove Eneade su u stvari inspiraciju našle u Platonovoj državi. Platon kao jedan od ključnih filozofa koji su se bavili pojmom države, društva, državnog ustrojstva itd. Bilo bi totalno i nenormalno da njegov đak Plotin se time ne bavi. Plotin se time bavio. Da li je zapadna kultura projektovala da toga nema iz nekih svojih razloga zbog Locke, Hobbesa itd. U to ne bih baš mnogo ni da ulazim, ali novoplatoničarsko tumačenje po Dariji Duginoj u novoplatonizmu postoji i politička filozofija. Mi ćemo se time isto baviti na našoj školi. I hvala vam svima što ste ovde i jedino što bih sada mogla da uradim je da vam zahvalim što ste tu i da vam uključim profesora Dugina za kraj, koji je se nama obratio u vezi sa ovim događajem i u vezi sa Darijom.